mogu da pohađaju svi stariji od 15 godina, gornja granica ne postoji. Da, koliko ih ima sada, koliko ima takvih polaznika i eto kako funkcioniše, pošto se nadam da, čini mi se, sećam da smo o tome pričali pre par meseci kada je sve to krenulo, eto kako, kakva su sada iskustva? Ja sam zadovoljna kako funkcioniše. Mi smo to baš sa dosta energije pokrenuli i moram da pohvalim ceo tim i sve nastavnike koji rade u funkcionalnom obrazovanju odraslih. Veoma su motivisani, bukvalno pomažemo na sve načine našim polaznicima. Oni su u tri ciklusa, u dva ciklusa su po njih 15-oro i u trećem ciklusu su 16 polaznika. Relativno su redovni, mi se prilagođavamo njima, oni nama i mogu da kažem da kad uporedim sa ostalim školama po Srbiji koje imaju verifikaciju osnovnog obrazovanja odraslih, funkcionišemo odlično.